Da li je evropski predlog osnovnog sporazuma početak procesa normalizacije odnosa između Kosova i Srbije? Kada, kako i ko će formirati zajednicu srpskih opština na Kosovu? Kako će se razvijati sukob u Ukrajini i kada se može očekivati bar primirje? Šta se dešava u državnom tužilaštvu i kakav rasplet se može očekivati? Kakav rezultat predsjedničkih izbora u Crnoj Gori naši gosti predviđaju? A u analizi štampe gosti su nam Biljana Šakrimanjan-Obradović iz Centra za stratešku analizu i novinar, da kažem, veteran Vladan Dinić. Izvolite. Dobrodošli, poštovanje. Biljana, kad god dođe, ja moram da kažem, lepša nam misiju. To neizbješno. Zdravo, Dinja moj. Ćao, Biljana. Kako ste? Uvek nasmejani u našoj emisiji. Dobro sa tendencijom na bolje. Dobro sa tendencijom na bolje. Znaš kako u... Dinja, nisi bio davno, kako ste? A biće bolje. A biće bolje. Jel prodaje ovo, ovakav naslov? Ako pitaš nešto, ja ću da kažem. Pa pitam te, pa upravo te pitam to. Pa ja sam izdao knjigu o tome što oni sad ekskluzivno saznaju pre 10 godina. Eto vidiš. Pa dobro, jel u knjizi ima, jel su nas posetili vanzemaljci? Nema. A kako su nam Amerikanci uzeli svemirski program? Pa oni umjesto nas otišli na mjesec. Priča o svemirskom programu ima neke veze s nama, jer su naši ljudi radili na programu svemirskom u Americi i sad je umro poslednji. To znam. Pa znam da znaš. Nam učestvovali u... Ja ne pričam tebi, komraku i koleginici, nego... Bili naši inženjeri u... Ovima i srpskog telegrafa koji... Čekaj, a kakve veze ima Tito sa ubistvom kralja Aleksandra? Osim što je pripadao Kominterni, a Kominterna, ova dvojica radila za Kominternu i za stadion. Pa da vam kažem, kad bi se znalo ko je ubio Aleksandra, oni bi danas bi najviše optužili vjerojatno Vučića. Ne bi srpski telegraf. Ne, ja pažljivo čitam štampu da me na kiosku prodavac pita da li bi to čitate što kupujete. Ja kažem, pa onako pogledam. Kaže, vi ste jedini koji kupuje. Dinja, je li dalje si jedini koji kupuje svu štampu na kioscima? Kiosk preko puta mene. Ja svako jutro kupujem novine i cigarete, naravno. Dok ih Dana Grujičić ne zabrani. Pa neće ti zabraniti na ulici. Pa pitanje je to. Pošto zabranjuju kafanama, koliko vidim, to je kraj kafana. Ruše instituciju. Ne, to je kraj kafana, ali ne kraj pušenja. Dinja, znaš onaj... Izvini, Biljana, preći ćemo sad na... Kad sam bio... Detiš sam u školu i kaže mi ovaj novinar s kojim... koji mi je davao, čitam stripove besplatno. Kaj ima jedan čovjek, stalno dođe ujutru, pogleda naslov stranu politike i ode. I tako danima. I ja ga pitam, šta čoveče... Čekam, a? Da, kaže, šta radiš to? Kaže, ništa, samo gledam čitulje. Kaj nisi čitulje na naslovnoj strani, nego pozadnje. A kaže, ovo koga čekam, bit će na naslovnoj strani. Dođi taj dan. Ajde, pre nego što krenemo na teške teme, ipak je nedelja. Nešto mi, ja nisam gledao ovo izbor za pesmu Eurovizije. Milorad izgleda gledao, iako nije sport. Gledao sam finale. Šta je sporno tu, kaži mi? Pa, mene pitaš, ajde bolje da si pitao Biljanu, ako je gledala. Meni je, pravo da ti kažem, to muzika koja nije neka muzika moje mladosti. Pa rekao si mi da je njega izabrao žiri. Muzika koju ne razumem. Pa pusti sad to. Žiri, koliko znam, nije mu dao nešto puno glasova, ali je izgleda pobedio glasovima publike. Ili mu je i žiri dao puno glasova. Ne znam o čemu. Hoću da ti kažem, imam pravo da kažem, nije mi se dopala. Ma dobro, jel imate li neki stav? Ja nisam propratila jučerašnji izbor, međutim, generalno Eurovizija je izgubila neki smisao i težinu, jer na Euroviziji se ne pojavljuju pevači i umetnici koji su izgradili svoju karijeru, nego se uglavnom šalju neki umetnici, početnici koji su NN personi, koji su iz nekih muzičkih show programa. Ranije to znamo kako je imalo težinu i da je jedna pesma na Euroviziji mogla da postane planetarni hit, a sad je to nemoguće. Ajmo mi da pređemo ono... Imamo, ja sam gledao futbol u to vreme. Dobro. Bravo, Dinja. To je sigurno da je nije od svega. Da li je ovaj evropski predlog
koji je evropski, jer su ga podržale sve zemlje Evropske unije, bar tako kaže naš predsjednik, početak procesa normalizacije. Ne normalizacija, nego da imamo sad neki put koji se zove mapa puta, što je interesantno. Je li to predlog ili je to taknuto, maknuto? To generalno mi komentarišemo o tome već nedeljama unazad i nama se daje nekako malo po malo da imamo uvid upravo u taj predlog Evropske unije. Ono što jeste za nas ključno, ta mapa, koje su te tačke na mapi, gdje ćemo da se zaustavimo nakon toga, kuda ćemo da idemo i kojim ćemo putanjom da idemo i šta je ono što je za nas podobno u tom sporazumu. Sve nas građane jeste najviše interesovalo da tu ne bude to obostrano međusobno u stvari priznanje znanje nezavisnog Kosova, zato što jeste sa druge strane dobro što Evropska unija to predložila, zato što njene članice u većini priznaju nezavisnost Kosova. To nama samo govori da oni su također na našoj strani i da nekako se govori već nedeljama unazad da je kosovske vlasti, u stvari prištinske vlasti, su te koje ne žele ništa, ni na što da pristanu, njima ništa ne odgovara, ni jedan predlog, ni jedna normalizacija, u stvari odnosa, ni jedna tu tačka, nego da su oni ponovo pokušali sa svojim maksimalističkim u stvari predlozima da ponovo ne dođe do nekog u stvari ovakvog predloga i da to ne zaživi, jer izgleda za njih nije interesantno da bude na Kosovu života, da bude na Kosovu prosperitet i da bude razvoja. Samim tim to znači da možda danas sutra neće biti tu Kurti. Mi smo videli, evo ja sam juče gledala i intervju sa našom premijerkom Anom Brnabić, gde je u njenom intervju tokom razgovora sa novinarom da su prikazane u stvari izjave prištinskih i albanskih u stvari političara da su oni za to, da je ovo u stvari nešto što je najgore što je Kurti mogao da prihvati. Možda to ide ka tome da žele da smene Kurti, da to nije to loš predlog ni za njihovu stranu. Međutim, i oni koriste ovu priliku da pokažu da je vreme da već Kurti ode i da dođe neko novi, možda podobniji za našu stranu. To može samo izborima, zato što on ipak ubedljivo najjača partija. Ali sad je dosta glasova izgubio. Sada je već krenulo da se ljulja i tamo se ljulja već. Ali zar ne bi izbori odložili? Ili nam i to ide u prilog? Bar onima koji kažu da... Nama ništa ne ide u prilog. Kako ti je tebi izgledao? Ništa nam ne ide u prilog. Ne, meni je ovo... Pa jel nam ide zamrznut konflikt u prilog? Pusti da kaže čovjek, počne, ti ga prekineš. Prvo, ako si me pitao, da ti odgovorim. Ajde. Ovo je bilo potpitanje. Pažljivo sam slušao koju Biljanu. I posle Kurtije uvijek dođe Kurti. To je ceo štos. Albanci su politički vešti. Imaju odlične savjetodavce. Ne znam ko nas savjetuje, ali oni imaju odlične. I sve što rade, oni ne rade sami to. Dakle, ovo nije predlog Evropske unije, nikakav. Ja se ne slažem sa Biljanom da je ovo predlog Evropske unije. Ovo je usvojeni predlog preko bare, koje su sprovali ovdje Šolc i Makron. I mene ovaj predlog podsjeća na 1914. godinu. Kad je onaj poslanik ili izaslanik ili ambasador sadašnjim rečnikom donao papir i predao je Lazi Paču ultimatum Austro-Ugarske Srbije. Kad je Laza Pač odneo to u Niš, jer je vlada naša bila u Niš u to vreme. I Skupština. I Skupština. Nikola Pašić je rekao, znači opet mora da ratujem. I tako je počelo rat posle 7 dana. A Albanci igraju vešto. Dakle, prvo to oni u opoziciji imaju, naravno, i oni imaju opoziciju kao i ovde što ima vlast. Svaka vlast ima opoziciju. Ali na kraju se opozicija... Obično dogovori... U Kini i u Rusiji baš i nema opozicije. Ima i tamo, ali... Samo što je u zatvoru. Da, nije u zatvoru, ali ajde. Pa ja neke znam od opozicionara iz Rusije. Dobro, ovo te podsjeća 1914. Znači ide Vučić je uskoro da kaže moramo da ratujemo. Ne, neće da kaže. On je pametniji od Pašića, ali te crvene linije koje pominje Biljana, da je rekla Ana Brnabić, pa to su 15 godina već crvene linije ili 10, ajde da budem precizan. I šta se pomerilo od tih 10? Nisam ja za zamrzavanje, što si me pitao. Ali sam bio i mislim da sam i danas na istoj poziciji da je trebala Srbija da proglasi da je teritorija okupirana.
Od Ujedinjenih nacija. Sad ne sasluši, posle ću ti objasniti od koga. Kad kažeš okupiran, onda moraš da definišeš i ko je okupator. Definišiti, ali me pusti. Da bi prebacili odgovornost prema životima Srba na Kosovu, Ujedinjenim nacijama, a ne nama. Jer ovde ti ljudi, 40-50 hiljada Srba koji još živi tamo... Nije, ih ima 120 hiljada. Ne, ima ih, i Šiptara ima 2 miliona, ima ih 700 hiljada, dakle, to je to. Ima ih milion i po ih ima. Ne, odakle znaš? Bio popis. Kad? Pre 2 godine. 3. Što se tiče svega toga oko naoružanja... Izvini, rekao je, izvozimo... I još ćemo, i još tek ćemo da izvozimo, hoćemo da zarađujemo sve u skladu sa zakonima i međunarodnim propisima i nismo izvozili ni u Rusiju, ni u Ukrajinu. Da, to je ono što je ta ključna rečenica. Međutim, sve one poruke i zahtevi koje stižu od Ruske federacije, mi njima možemo da poručimo da mi kao Srbija nismo ničije vlasništvo, niti imamo bilo kakvu obavezu da nekome dajemo neke odgovore na nečije pretpostavke. A definitivno je da Ruskoj federaciji u poslednje vreme malo pa je nešto zasmeta, malo pa nas nešto spominje u svojim zvaničnim izjavama i tamo nam lupa neke određene recke. Kolika je ta lista recaka, mi ćemo vidjeti u nekom narednom periodu, jer se oni hvataju sada kao pijan plota, upravo za taj plot, da bi u stvari videli kako neko reaguje i neka država. Ovo što sada predsednik je zvanično rekao. Međutim, ja moram da kažem da Ukrajina nije pod sankcijama što se tiče oko kupovine oružja ili nešto tome slično. Predsednik je rekao i da postoje ti end user. Znači, to jasno govori. Mi možemo bilo kome da prodamo, ne prodajemo. A ona i može da proda njima. Tako, mi možemo da prodamo nekoj drugoj zemlji, a ta druga zemlja da proda, na primjer, Ukrajini ili Rusiji. Znači, oni nisu zemlje pod sankcijama. To je ono što je bitno, da mi sve radimo po propisima. Ne bismo prekršili ništa ukoliko bi se tako nešto desilo. Namenska industrija za svaku državu, naravno, jako bitna da se razvije i da dođe do tih nekih vodećih zemalja koje bi kupovala, zamislite, Francuska, Engleska, Nemačka da kupuje naše oružanje, koliki je to uspeh u stvari naše namenske industrije, naravno da ćemo prodavati svim zemljama koje nisu pod sankcijama. Da. Simpatično je ova rečenica, pa kome ćemo da prodajemo municiju ako ne kad je rat? Kako ćemo da prodajemo kad je mir? I nećemo da zatvaramo nijednu tu fabriku. Prvo oružje se proizvodi da neko ga upotrebi. Da se oružje upotrebi, ali ne mora odmah da se upotrebi. Ali municija se troši kad je rat. Non-stop. Jel tako, kad je mir, ona stoji u magazinu. Drugo, koleginica Biljana je u pravu, Srbija ima pravo da izvozi. Dakle, da li Rusiji, da li Ukrajini, da li Americi. Potpuno je legitimno i pravilno. Osim onim zemljama koje su pod sankcijama. Izvini, to se ne slažem. A pod sankcijama su, čijim sankcijama su? Ujedinjenih nacija. Postoje zemlje koje ima se... Ali ima zemlje koje... Ujedinjenih nacija. Ne, ima zemlje koje ne prihvataju sankcije. Ima mnogo. Evo sad ću da plastično vam kažem. Juče se oglasio Blinken ili neki Blinken, nije važno, koji je upozorio Kinu da slučajno ne pomaže sa oružjem Rusiju, jer imaće reperkusije. To je sad njihova odluka, to nema ništa od jedne nacije. I ovo je naša odluka, dakle, govorimo sad o odlukama. Ne možemo da izvozimo oružje ili municiju u zemlje koje su pod sankcijama Ujedinjenih nacija. Pa kome mi izvozimo? Rusiji? Ne, ne, nisu. Pa čekaj, onda ako izvozimo Ukrajini, Biljana je rekla, Ukrajina nije pod sankcijama. Nije, nije. Znači, nije. Možda ima neka afrička, ne znam, sigurno ima neka zemlja. Ima neka. Dakle, ta dva aršina dovešće svet u Treći svetski rat. Sad, kogod pomaže Rusije, Americi smeta. A kogod pomaže Amerika i ova takozvana Evropa koja ne postoji, inače, koja je okupirana, bez zrna baruta. I ona je okupirana. Apsolutno. Nikako da proglase okupaciju. Proglasit će neko. A ti hoćeš da kažeš, malo pre si rekao da Kosovo treba da se proglasi za okupiranu teritoriju. Isto kao što je Zelenski uradio za Krim. Tako je. Ali Krim je zauzela susedna država. A ko je zauzela Kosovo? Snage Ujedinjenih nacija. Stvar? Pa Savet bezbednosti je poslao. Dobro, kako je počeo rat? Savet bezbednosti učestvovao u agresiji na Jugoslaviju?
Završio agresiju. Završio agresiju. Imao dozvolu? Nije. Nije. A kako je to moguće? Pa na kraju... Pa sve je moguće. Na kraju je sve moguće. Na kraju. Ajde, kad već skačemo s temena, postavimo se Kosovo, rekli smo što smo imali da kažemo. Pustimo i Crnu Goru, imamo još jedno 5 minuta. Možemo i Crnu Goru. Manje od 5 minuta imamo. Ajde malo samo da vidimo oko ovog rata u Ukrajini, pošto je Vučić na neki način pričamo o municiji i tako dalje. Šta je on teo da kaže? Odnosno, šta? Ti si nešto, imaš neki podcast i skoro si imala nekog ukrajinskog mirovnjaka ili... Srpskog humanitarca, volontera koji je bio u Ukrajini, Ivan Karaman, koji je tamo otišao u svojoj sobstvenoj režiji da pomogne ukrajinskom civilnom stanovništvu i koji se vrati iz Ukrajine. Ovo je moj drugi intervju sa njim. I šta kaže ukratno? Gde je on u stvari govorio da je tamo razgovarao sa meštanima koji su mu preneli ona događanja dok je bila u stvari ruska okupacija tamo. Kako su, da evo mogu gledalci da vidi na našem YouTube kanalu, gde je govorio da su ruski vojnici u stvari tamo maltretirali ljude, da su vadili akumulatore iz automobila i baterije, da su tome pokušavali da maltretiraju ukrajinsko stanovništvo koje je tamo ostalo, da su kada se napiju, na primjer, pucali na sve živo što hoda, da su čak iživljavali i nad životinjama. Što se kaže, davali su im nekakve SIM kartice na početku, nakon toga su im tražili upravo podatke, ime, prezime, telefone, su im otvarali, upadali su u kuće. Evo imamo i jednu scenu koju smo mi govorili nekoliko puta, to je da su ruski vojnici krali tamo čak veš mašine, mikrotalasne frižidere, da su nađeni upravo te veš mašine koji su bez vode unutra sa odećom i sa praškom. Da prosto je to neverovatno i da što je najzanimljivije, da tamo omladinci koji su u ruskoj vojsci, da kada dođu, kada su dolazili u Herson, da su bili neki tenkovi, kada su mladići u stvari izlazili iz tih tenkova, kako meštani su njemu tamo ispričali, da su oni bili totalno uplašeni, da su pitali gde je Kijev, vratite me moje mami. To su vikali ti mladi vojnici, da su oni bili u strahu da se vratu i taj punkt odakle su došli, zato što bi, kako oni kažu, bili ubijeni i da je stravična situacija tamo i da ne postoji ni jedna bolnica, ni jedna škola, ni jedan vrtić, a da nije izgranatiran ili da nije izrešetan od strane ruske vojske i da je to tako ostalo. I dobro, po tvojom mišljenju, kratko, je li će cijela ova godina proći u ratu? I pucanju i ubijanju. Nažalost, mislim da hoće, barem do negde septembra, oktobra ćemo imati upravo borbe u svim mogućim gradovima, a pogotovo ćemo imati žestoke borbe u Donbasu, nakon toga, kako oni kažu, i na Krimu. Ivan je isto prenuo te informacije da oni očekuju zaista da osvoje Krim. Samo za kraj, pre nego što dođe taj treći svjetski rat, šta mi da radimo? I kad će on? Svjetski rat je u toku. Dobro. Ovo je 38. Sad se vodi na teritoriji Ukrajine. Nezavisne Ukrajine, da kažem. Vrlo pre. Dobro. A šta mi radimo da sačekamo da pobede Rusi? Mi ćemo... Ne. Možda će da pobede i Amerikanci. Ja ne znam. Ali mi ne treba da se mešamo dok god možemo da se ne mešamo u to. A, kad pobede jedna ili druga, mi da kažemo, mi smo od uvek bili za vas. Ne da kažemo, ne da kažemo. E, kako imaš taj komentar? Ja ne znam zašto, Zorane, ti stalno... Pitam samo. Stalno duvaš, da kažem, srpski u jednom pravcu. Vetar menja pravac, da vam kažem povrlo. To kaže, mi čekamo da vidimo... Ne čekamo. Prvo, 16,2% srpske teritorije je Amerika i Evropa otela Srbiji. To je definitivna... Nema rezolucije, nema... U redu, to je poznato. Nema Ujedinjenih nacija, nema... Nije poznato, to da kažem još jednom. Dobro, 13, a nije 16,2. Na Tanjugu nije poznato, ovdje kod vas nije poznato. Kako nije poznato? Vi dovodite ljude. Čekaj, ti dovodiš ljude. Dobro, ja dovodim. Čekaj, ti... Ja ne dovodim, nego ih zovem, oni sami dođu. E, tako. Vesti, Vinjo, idemo... A nemoj idemo. Pa, kod nas je tako pravilo. Vesti u pun sat, izvini. Ja sam te pitao šta da radimo dok ne dođe taj treći svjetski rat. Ja ti kažem da se ne petljamo u to. Edo, ćutimo, pod kamen se sakrijemo.